Kosovka devojka. Kosovska bitka je završena, njene posledice su nesagledive. U središtu krvavog prizora narodni pevač postavlja kosovku devojku. Obrati pažnju na njen izgled. Koja boja dominira u opisu njene odeće i ruku? Pokušaj da utvrdiš njeno simbolično značenje. Šta čini kosovka devojka? Zašto pričešćuje junake hlebom i vinom? Koje devojčine osobine otkrivaju njeni postupci? Za koje junake se raspituje kosovka devojka? Kada ih je upoznala? Kakvo značenje imaju darovi koje je od njih dobila? Pronađi stihove koji kazuju kako su junaci bili obučeni. Šta zapažeš? Istovetnost njihove odeće upućuje i na zajedničku sudbinu koju će doživeti. Koju stilsku figuru prepoznaješ? Snovi i želje jedne mladosti zauvek su ugašeni u kosovskoj bici. Kroz čitavu pesmu kosovka devojka svoja osjećanja potresenosti i bola nosi u sebi, ne pokazuje ih. Kojim stihovima izražava dubinu svoje nesreće? Ova, ali i druga pitanja pronaći ćeš u našem literarnom kutku. Pažljivo ih pročitaj, potom odgovori na njih i svoje odgovore pošalji na našu e-mail adresu. Na Kosovu je polju izginulo sve što je sijalo, što je bilo verno. Samo su neverni na Kosovu preživeli, samo su neverni s Kosova domu pošli. S pragova i gledamo neudate udovice. Za koga da se ude udajemo, čiju decu udovice da rađamo? Zar da nastavljamo izdajnički rod? Ili ćemo svaka za svojim mrtvim junakom da zaplovimo u nevreme sa nemesta? Živom junaku verenica, mrtvom nevesta.